dan ljudi, ja sam Mato i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ovo je druga epizoda i kao što sam obećao, danas ćemo napraviti stol za čarobiranje i čarobirat ćemo stvari. Ja sam nešto napravio prostoriju i to sve. Bio sam u maloj avanturi pa sam krave ubijao, pa sam kožu i to sve. I znači sugarcane sam našao tamo puno, sam napravio knjige i to sve. I hajde da vam to sad pokažem što sam sve napravio. Znači, tu sam napravio za ovaj čestrom. Znači, čestrom nisam ništa stavio. Malo sam si čistio inventory. I ova tu soba. Tu će biti to čarobiranje, će tu sve sa strane stavio. Znači, tu ide u sredini taj stol. Da, mogli bi, ja sam išao malo majnati, sam majnao s ovim, nisam ovoga htio trošiti. Tu ćemo sam malo da napravim ovaj, kako se zove, treba ovo ću, ovo treba. Tako, to ćemo tu jedan, ups, znam se, znači tu i ovaj ćemo tu, da. I idemo, tu sam ovo sve pripremio, tako, tak, i evo ga, čarobnjak, sad ga tu stavimo. I da, znači imam lapis lazuli, možda, majno sam to, mora bi ga imati. Evo ga, ajmo više, imam nešto tu, ajde, to ću vam vidjeti previše, više nego dosta. Da, idemo prvo ovo, pogled vatre, dobro, idemo ovaj tu, trajnost, sudbina, ćemo, da vidimo lopati. Učinkovitost, trajnost, to da vidimo sad, trajnost, učinkovitost, tu. Dobro, ne, nećemo to. Dobro, imam ja knjige pa da probamo sa knjigama. Aha, pa moram armor se enchantati. Eto, tu zaštita, trajnost, tila, eksplozija, disanje, dobro. Tako. I sad idemo, samo kraj. Aha, knjigice, aha, su mi knjige ostale puno. Ono što sam rekao za spawnere,
Tam sam našla neku knjigu, neka dobra bila, ne mogu je naći kam sam je stavila. Oštrina. Dobro. Oštrina 3. Ajde da vam to sve spojili. Padanje poput pera. Samo malo srodstvo s vodom. Kam to ide? Snaga. 36 levela. Zaštita od vatre. Oštrina. Svaki to, da je neka dobro. Još jednu stvar. Ništa. Sudbina meni treba. Da piše sudbina. Dobro. Idemo ubiti par ovih svinja. Da vidim zakaj mi je štekalo. Pogledaj koliko je FPS. 120. Sveću da vas zapalim. Malo me laga. Dobro, još ova dva ubijem. Tako. Još uvijek 28. Koliko hrana. A dobro, to sad. Idemo anvil napraviti. Sad da ne znam kako. Imam uopće dovoljno željeza. To je strikuma, ne znam što dosta. 4 ove blokovi mu treba. Dobro. Jaj, kak se to... Ne znam. Dobro, čujemo se poslije kad ja to saznam kako se napravi. Evo mene natrag, sad sam saznam, 3 mi sam trebao blokovi i tako, evo ga. Tako. Kamo ćemo to staviti sad? Tu. Tako, znači, oštrina 2, tu imamo oštrinu 3. Ne znam, snažno. Padanje poput pera. Dobro, znači, oštrina. Ne znam. Snaga 4, a tu je nema. No.
na to da imamo idemo spavati. Dobro. I to bi bilo od ove epizode. U sljedećoj epizodi idemo u Nether i da, i to je to. Doviđenja, pa pa!